Pozdrav svima. Evo danas ćemo pričati malo na temu koju ste toliko dugo tražili, toliko željno iščekujete. Ja nikako da stignem da je snimim ovih dana jer zaista sam u baš velikoj gužvi, ali pošto se gužva neće smanjiti i ko zna kada će se stvari da kažem smanjiti, prosto eto moram da nađem vremena da vam snimim nešto na ovu temu. Tema uporednog odnosa. Znači suštinski ja ću ovde naglasiti par, da kažem, ajde pravila, prosto i objasniti za ljubitelje astrologije kako mogu da vide da li prosto neka osoba ima uopšte osnove da im bude partner. Znači, konkretno, da li prosto ta osoba jeste dobra za vas i šta vam generalno, da kažem, donosi u vašem horoskopu, ali ne možete konkretno samo kroz, da kažem, ova neka pravila prosto videti da li je ta osoba za vas, već se mora, da kažem, uraditi uporedni horoskop, da kažem, dve znači, natalne karte koje se prosto upoređuju, jer za neke horoskope može biti, a i ne mora. Znači, ne postoje prosto, da kažem, sad pravila, mislim, postoje pravila, ali ih je jako mnogo da bih vam ja sada pojedinačno objašnjavala kako, za koga, kako, šta. Druga stvar, potrebno je, da kažem, veliko astrološko znanje da biste radili, da kažem, uporedni horoskop koji se inače u školama astrologije radi kao prognostička teorija, znači, da kažem, prosto tehnika u stvari, znači tehnika prognoze, znači kad se prognozira da li neke dve osobe mogu da se, znači, da budu kompatibilne ili ne, suštinski, znači, kompatibilnost se može videti na osnovu natalnih karti, a kako će se dalje odnos odvijati, da li prosto ta dva natala, te dve natalne karte imaju neke osnove za dalje, mora se mnogo, da kažem, preciznije pogledati, znači svaka natalna karta je karta za sebe, tako da samim tim, da kažem, ova pravila jesu neka osnova, znači kako se ja držim kada gledam neko tumačenje, ali u principu mnogo još toga postoji što može da pokaže, na primjer da generalno u ovom sad nekom periodu, vi kad pogledate natal te osobe i vas i vidite da ta vama osoba super leži, ali ako mi pogledamo neku budućnost, prosto vidite da generalno taj vaš odnos trenutno jeste dobar u osnovi, ali ne mora da znači zašto. Zato što, na primjer, po moje natalnoj karti meni mogu da odgovaraju mnogi, na primjer, muškarci u znaku Vodolije, a ja generalno kad pogledam, pošto ja mesec u znaku Vodolija, da kažem, ajde, to je neki kao osnovni princip da mesec i sunce moraju da budu u istom znaku kod partnera, samo u tom smislu da se mesec nalazi kod žena, a sunce kod muškarca. Ali suštinski hoću da kažem da ima toliko Vodolija, na primjer, s kojima nikada nisam bila u kontaktu i koliko sam ja prosto upoznata, nikada nisam imala dečka u znaku Vodolije. Tako da hoću da vam kažem, prosto postoje neka pravila koja se vode kao pravila, ali ne moraju da znače. Ali evo, pošto ste tražili, da kažem, te neke osnove, ja ću početi. Evo, rekla sam, znači, sad za odnos sunca i meseca. Znači, sunce je princip muškarca, princip oca i generalno, da kažem, sunce je planeta koja ima muški princip. Mesec je princip žene. E sad, po nekim, da kažem, pravilima trebalo bi da se poklope muško sunce i ženski mesec. Dešava se da me pozovu klijenti pa kažu, ja, ne znam, žene uglavnom, kažu, ja imam sunce na njegovom mesecu, kao, zašto se mi ne slažemo? Pa upravo zato što je žena pokupila muški princip i što je generalno, da kažem, ona muška u tom odnosu i to generalno ne može da bude dobro. Znači, kada gledate tumačenje, idealno bi bilo da se muško sunce nađe na vašem mesecu. To je generalno retkost, dešava se, ali u principu ja imam, da kažem, jako malo tako nekih primjera. I sad, to je, da kažem, onako nešto što može da se onako nazove po znacima navoda idealnim, ali ja znam zilion primjera takvih odnosa gde postoje problemi u tim odnosima, jel te? E, ajmo dalje. Znači, trebalo bi da vam partner, bilo bi dobro da vam partner puni prvu, četvrtu, petu, sedmu, desetu kuću, ajde tako da kažem, znači to je u principu ono što ja gledam kao dobro. Ukoliko vam je to, da kažem, drugi, na primjer drugi brak, onda treba da vam puni devetu kuću, bilo bi dobro, ajde sad da kažem, ne mora konkretno. E sad da kažem puni, znači bilo bi dobro da se neke njegove lične planete nalaze u tim kućama. U principu ja ovaj gledam da sunce bude, da kažem, postavljeno u tim nekim kućama, ukoliko je sunce u osmoj kući, to uglavnom znači da taj odnos ima simboliku karme, karmičkog odnosa, kao i simboliku, da kažem, kada se sunce nađe u 12. kući.
I onda tu prosto nastaje problem da jednostavno te dve osobe se jedna za drugu jako vežu, imaju, da kažem, jako veliku potrebu da budu zajedno, ali se konstantno nešto dešava, da prosto kad jedno hoće, drugo neće, kad drugo hoće, ovo prvo neće. Da prosto tu stalno postoje neke razmirice. Tako da u principu 8. i 12. kuće po meni su, znači ja to gledam kao karmičke kuće, i u principu nisu dobre. Onda kada se, na primjer, nađe sunce u trećoj kući, ume da da, na primjer, znači muško, da kažem, ajde sunce ili nebitno ženskom, muškom, ume da da odnos, treće polje, polje, da kažem, nekih kraćih, da kažemo, veza, to je popularnije danas na, i zovemo kombinacije. Tako da u principu kada nečije sunce pada u vašu treću kuću, to ja nazivam usputnim vezama. Znači, vrlo često, sad nekad se desi, naravno, kažem, postoje izuzeci, da neko se uda za nekoga sa suncem u trećoj kući, a da to, na primjer, taj brak kasnije ne opstane. Teško kada to može, mislim, postoje slučajevi, ja to kažem, svaka natalna karta je za sebe, postoje slučajevi kada to može da se desi, ali su zaista retki. Znači, treća kuća u principu generalno nije dobra, druga kuća, uglavnom sunce kada muško pada u žensku drugu kuću, to prosto govori da je taj muškarac stao u polje njenih financija. E sad, od dostojanstva, da kažem, tog sunca, ćemo vidjeti da li taj muškarac suštinski toj ženi daje finansije ili troši. Sve jedno drugo polje je polje koje se zove, znači malefično polje, i tu u principu sunce nije dobro. Kada se sunce nalazi u prvoj kući, to je zaista dobro, jer suštinski tu se vidi da ta osoba ima jako, da kažem, prosto vi ćete dobiti osobu kakvu vi želite. Prvo polje je ono kako mi u suštini šta mi želimo, čemu mi težimo. Tako da sa suncem u prvoj kući suštinski uglavnom osoba nađe partnera kakvog želi. Znači, eto, to je onako. Ukoliko se nađe, na primjer, u četvrtoj kući, to je super, to je prosto da ta osoba vama osvetlja, jer sunce je simbolika svetla, jel te? I ta osoba vama osvetljava polje doma, porodice, da kažem, u principu to neko, da kažem, polje kuće, zajedničkog života. Ukoliko sunce pada u petu kuću, to je naravno polje ljubavi, to je svima poznato, polje dece, potomstva, tako da sam i zabave, tako da samim tim, da kažem, i sunce u petoj kući, da kada, na primjer, muško sunce pada u žensku petu kuću ili žensko mušku petu kuću, to mu da daje, da kažem, prosto odnose, da kažem, dugotrajne ljubavi. E sad, neretko se dešava da žensko sunce puni mušku petu kuću ili obrnuto, i da to prosto bude samo jedna lepa veza koja se ne završi brakom. Znači, za pokazatelje braka mora se gledati, da kažem, drugačije, što opet, da kažem, malo komplikovanije. Ukoliko sunce pada u šestu kuću vašeg partnera, to je, da kažem, prosto odnos koji šesto polje, polje malog zla, tako se zove. Tako da u principu to, generalno, znači opet, kažem, imam dosta primjera, pogotovo ako je vladar šeste i sedme kuće isti znak, onda, da kažem, to može da prosto kroz posao dođe do jednog dana do ovaj braka, ali hoću da kažem, kada sunce pada u šestu kuću, to je polje malog zla i tu također treba biti dosta obazriv. Kada muško sunce pada u sedmu kuću, on vama osvetljava, jel te, polje braka, i to je, da kažem, u principu dobro, znači to je već, da kažem, jedna naznaka da vaša veza može prerasti u nešto veće, da kažem, u polje braka. Rekli smo, kada sunce pada u osmo polje, to je karmički, da kažem, prosto neka vrsta karmičkog duga, i vi ste toj osobi dužni, tako da u principu, uglavnom u takvom odnosu, kada nečije sunce pada u osmu kuću, ta osoba hoće nešto vaše, znači suštinski hoće nešto da vam otme po znacima navoda. Kada sunce pada u devetu kuću, znači to je dobro, to je polje, da kažem, dobre sreće, polje sudbine, tako da ta osoba vam zaista menja sudbinu. E sad, u kom će kontekstu ona menjati vašu sudbinu, opet zavisi od dostojanstva sunca, znači u kom se znaku prosto nalazi. Kada se sunce nalazi u desetoj kući, znači to govori da ta osoba prosto želi da vam menja poziciju. Tako da, a ženama, na primjer, kako se, ili muškarcima, generalno, kako se menja pozicija, znači prosto ne mora biti samo pozicija, poslovna pozicija, znači može biti pozicija u smislu očinstva, majčinstva, znači da ste devojka, pa postajete žena, ili supruga, pa onda da kažem da ste mladić, pa postajete nečiji momak, muž, tako da u principu sunce u desetoj kući po meni isto jako dobro. Sunce u 11. kući, to jeste polje, da kažem, velike sreće, ali prosto
I danas to polje prijateljstva. E sad, u principu, to je nažalost i polje razvoda. Tako da, kada sunce pada u 11. kuću, često se dešava da se prosto ti neki brakovi, ukoliko stupite u brak sa osobom koja vam puni 11. polje, neslavno završe. Jer, kažem, predispozicije 11. polja su predispozicije rastanka ili ti razvoda. Ali to takođe, da kažem, ukoliko horoskop to podržava, može da bude da ste vi suštinski prvo bili prijatelji, pa tek kasnije ušli, da kažem, nešto ozbiljnije. Ukoliko sunce u 12. kuću pada, to je, poče prosto, to se zove pojao tu osobu mrak, znači ta osoba suštinski vama radi iza leđa i sunce u 12. kući po meni nikako nije dobro, pogotovo što suncu nije pozicija uopšte, znači sunce treba da sije, da bude u prvom planu, znači sunce uopšte nema poziciju da bude sakriveno, jel te, da bude onako u mraku, tako da kad se nalazi u 12. kući, ja to zovem kuće iza leđa, znači onda to prosto govori da vi tu osobu, znači ili će nešto uraditi iza leđa, povrediti vas, znači da vi prosto nešto ne znate o toj osobi, ili to osoba, znači prosto koja može da se truji, da maše, da vam pokazuje emocije, ali da je vi prosto ne vidite, da vi tu osobu ne primećujete. E sad, priča je znači bila vezana za sunce. U principu, ne mora konkretno da kažem da sunce puni te kuće. Znači, mogu puniti, da kažem, bilo koja druga lična planeta, imaće skoro sličnu simboliku, ali bilo, ili na primjer da puni, da kažem, prosto više planeta, to je stelium planeta. Znači, prosto koliko, na primjer, stelium, dve, tri planete, na primjer, od vašeg partnera se nalaze u vašoj sedmoj kući, to su, da kažem, dobri aspekti gde vi prosto možete razmišljati, da kažem, u nekom ozbiljnijem, jel te, odnosu. Tako da sve što sam rekla za sunce, u principu važi i za ostale planete. Ovo su neke osnove koje možete koristiti kao, po znacima navoda, prvu pomoć u tumačenju odnosa vas i neke osobe. Znači, na osnovu, da kažem, ovoga što sam vam ja ispričala, možete vidjeti da li neka osoba ima uopšte, da kažem, taj prvi klik, to je prvi uslov da prosto imate neki dublji odnos. Znači, samo da napomenem da se ja u ovome videu fokusirala na emotivni uporedni horoskop ili ti, da kažem, ljubavnost i nastroj, kako se to popularno zove. Postoje još, da kažem, i poslovna i prijateljska i horoskop, da kažem, odnosa u smislu roditelja, prijatelja, znači šta god, mislim, prosto možete se uporediti sa kojom god osobom hoćete. Ali, pošto je najtraženiji bio, da kažem, jeste emotivni uporedni odnos, znači ja sam snimila video vezano za to. Ukoliko imate neke nejasnoće, ja ću uskoro se potruditi da snimim live, pa ćete moći da postaviti pitanje u tom live-u. Hvala vam na pažnji i nadam se da ćete uživati u ovom videu.